Srđan Lazarević iz Zubinog Potoka imao je samo 23 godine. Tek stasao da korača životnim stazama, ali umesto mladalačkih radosti ulazi u ratni pakao i sa puškom na košarama brani slobodu. Majka Stanika seća se poslednjeg viđenja sa sinom. Veliki petak je bio, a on je uzeo uniformu, Lazarević Srđan iz Kosovske Mitrovice, došao je kući i sa nama farbali smo jaja. Sutra dan otiše, mi smo ga ispratili, ja i muž, i on kaže doviđenja, doviđenja i vidimo se. Taj poljubac i zagrljaj? To je bilo zadnje. To je bilo zadnje. I sve vikom mi ćemo, doći ću ja opet, a stariji sin mi otišao bio nedelju dana prije njega. Pre njega su bili uzeli, a njega su ostavili kao profesionalac. Srđan imao koliko godina? 23 godine. Iz Kosovske Mitrovice Srđan je pravo sa drugovima otišao na Košare. Tamo je bio neprekidno do praznika Svete Trojice, kaže majka Stanika. Na Svetu Trojicu. Pre jedan dan sišao je u Visoke Dečane u manastir. Uzo sveće i tamljan i da se sutra dan, kaže Sveta Trojica, nama slava u Zubinom Potoku, hoćemo malo da se počastim, nemam nešto da se počastim, ali eto, malo ćemo da popijemo neki čaj, ću da skuvam i da vidimo šta i kako je. I ujutru kad su stali, zapali sveće, okadili se i ovi ostali njegovi drugari u rov. A on je izašao ispred rova i na plin skuvao jednu šerpu čaja, običan čaj. I taj čaj, kad su oni popili, on uno tamo u rov, nisu smeli da izlaze vamo, pustila se sa svije strana, kad su oni popili taj čaj, ostalo bilo još malo u šerpi toga čaja. I on je izašao da uzme što malo čaja i šerpe i kako smo savio dole. Je uzo tu šerpu i kada je počeo da ustaje da diže glavu gore, Gelrig je ga udario u levu stranu, u slepočnicu i izašao ovamo. On je samo pao. I ovi drugari njegovo si pretrčali. Međutim, od neku su šitari stizali, jedan po jedan. Ovi njegovi drugari su njega uzeli, odmah sanitet vojni došao, u sanitet su ga stavili, a ovi drugi gađali se s ovim šiptarima. Srđan je prevežen u bolnicu u Prištini, gde je bio u komi 24 časa, ali nije izdržao. Mladost je zauvek nestala u vihoru rata. Taj trenutak, kada su predstavnici vojske zajedno sa medicinskom ekipom došli da saopšte i da predaju telo, nikada neću zaboraviti, kaže skrhana bolom majka. Šta je, gde mi je dete, vičem onom doktoru, gde mi je dete, što ste došli, gde mi je dete, zašto ste došli, kažite mi šta mi je, gde mi je dete, ništa, i vidim drži u ruke špric da mi daje injekciju. Rekao, ništa, ne mode mi dajete. Vi već ste znali, predosetili. A rekao, samo mi kažite, jel mi je dete živo i gde mi je dete? Pa onda da primi neki, šta je? I onaj doktor, a mi smo radili zajedno, ja sa tim doktorom sam radila u bolnici zajedno, poznajemo se dobro. Zagrli mi, kaže, Stanika, primi moje saučiće. Tvoj Srđan završio svoj život mladi. Ja tu samo sam pala, više ništa nisam znala, odveli su me do kuće. Imala sam još malo snage i strčala sam na četvrti sprat kuće, što se vidi uzdik. Da se bacim od ozgo, da poginem ja. Meni život više nije trebao. Oni ga doneli su ga, tu da imamo jednu kafanu. Njih sedmoro bilo u tom kamionu. Šest odveli su za Crnu Goru, tako što su ubiveni, a mog Srđana tu su izvukli iz kamiona i sa sanitetom doveli su ga vamo kući. I tu su ga sahranili. Sahrana je bila preteška.
preteška je sad. Kad majka i roditelj nadživi svoje dete, ima li šta teže? Ništa teže nema. Na sahrani NATO zlikovci su stalno nadletali avionima, tako da smo očekivali da će nas možda zasuti i bombama, kaže majka Stanika. Stariji Srđanov brat Slobodan takođe je bio na ratištu, ali 2 godine posle prestanka rata, zbog svega što je preživeo, i on je preminuo. Ostala majka bez oba sina. Odlazak na njihove grobove u Zubinom Potoku su još jedina uteha, ali, kaže, ipak živi u strahu od ponovnih sukoba. Samo se plašim toga da ako nešto bude ponovo, oni će prvo da idu na groblje. Jer tu sad je mi našu policiju nemamo, to su sve šitari. Mislite da ni groba posle nećete imati? Ne veram. Kad oni znaju da tu ima bista, i oni čim znaju da tu ima bista, da je ta bista, da je to bio u ratu taj što ima bista taj... Mislite da žele sve da unište, da se ništa ne vidi buduće generacije? Pa za buduću generaciju ne znam. Dosta je ocelila. Dosta su otišli. Otišli su dosta. Je puno i njegovih drugova izginulo na Košarama? Pa nije. Tu iza okolo gde sam ja, Zubni Potok, i tu njih 9. Poginulo. Sve mladi ljudi? Sve su bili mlači. Mnoge su porodice posle ratnih sukoba 1999. godine zavijene u crno. Ostali su bez najmilijih. Ali ovakvim pričama o njihovim hrabrim delima čuvamo sećanje na njih i nastojimo da ih otrgnemo od zaborava zajednice i društva za koje su poklonili život.